zdravo među nama. Zašto smo svi mi zavisnici isti? Nije važno o kojoj zavisnosti pričamo. Meni je najpoznatije je li zavisnost od hrane. I kada kažem zavisnost od hrane, mislim na prijedanje, mislim na ogromne količine hrane kada ti ne možeš da se zaustaviš. Ne mislim na osobe koje se isključivo bore sa anoreksijom i pothranjenošću, čija je telesna težina jako niska, čije je tijelo gladno. Oni treba naime da se prejedaju. To nije za njih prejedanje, to je jednostavno nešto što je tijelu neophodno i potrebno. I ono traži toliko hrane iz razloga zato što je gladno i zato što treba da nadoknadi sve što je izgubljeno. Pogledaj Minnesota Starvation Experiment. Tamo je grupa ljudi koji apsolutno nemaju nikakvog iskustva i problema sa poremećima u ishrani, stavljena na restriktivni režim, na veoma restriktivan režim, i posle toga oni su jeli mnogo veće količine hrane nego što je to, tako reći, uobičajeno, zato što je telu to bilo potrebno. Dakle, to nisu zavisnici, to je nešto što je normalna situacija, i ako si ti u toj grupi koja je zaista izgladnela, koja je stalno na nekim dijetama, imaš ili nemaš višak kilograma, da li si pothranjen, to apsolutno nije važno. Ako si stalno na restriktivnim, lošim dijetama, tvoje telo jeste gladno i u tom slučaju ti nisi zavisnik od hrane. Samo sam htjela da napravim tu distinkciju i sada idemo dalje. Kada kažem zavisnici, mislim na, dakle, hranu, mislim na alkoholičare, mislim na kockare, mislim i na one na izgled zavisnosti koje nisu tako loše po nas, kao što je zavisnost od zdrave hrane, zavisnost od teretane, zavisnost od fitnessa, od šetnje, od ne znam ti nije od čega. Fizički to možda ne daje neke ozbiljne posljedice, bar ne u početku, ali psihički je jako loše. I ja, nakon svoje borbe sa zavisnošću, nikada ne bih željela da budem zavisnik, koliko god to bilo bezbedno po mene. Tako da, kako idu uopšte ti napadi zavisnosti i zašto mi ne možemo, to jest možemo, to je poenta ovog videa. Svaka zavisnost je izuzetno teška, ali može da se kontroliše. Za to ti ne treba mnogo pameti, ali ti treba mnogo volje. Mnogo čelične volje da ostaneš jak i snažan upravo onda kada treba da se iskontrolišeš i zaustaviš i da kažeš ne. O tome kasnije. Kako mi zavisnici se ponašamo? Pa je ovako, prvo osjetiš nervozu. Nervozu i ogromnu anksioznost koja treperi i postaje sve veća i veća do trenutka kada ti više na izgled ne možeš to da trpiš. To dolazi do nekog vrhunca kada ti znaš da ćeš da uradiš tu bolesnu radnju. To je trenutak kada osjetiš ogromnu euforiju, olakšanje, sreću, tu bolesnu titravu sreću koju ne možeš da postigneš sa normalnim životnim događajima. Dakle, svako ko nije zavisnik, on se raduje odlasku u bioskop, viđanju sa prijateljima, putovanju, nekom lepom životnom događaju, dobroj oceni, uspehu na poslu, šta god želiš. Međutim, kada si zavisnik, takvi događaji tebi daju možda ovaj nivo sreće. A kada radiš radnju od koje si zavistan, to je ovaj nivo sreće. Zbog toga je nama jako teško da odustanemo od tih bolesnih radnji. Mi znamo, one su bolesne i štetne, nekorisne za nas. One su nešto što ne treba da radimo. Ali ti jednostavno, teško ti je da odoliš, da postigneš toliku sreću. Jer kažem, malo šta može da se meri sa njom. Ja znam da meni apsolutno ni jedan životni događaj, ja budem na kratko vrijeme zadovoljna i srećna. Ali ništa ne može da se meri sa time kao kada se ja prejedem. Tako da, kada dođeš do tog nivoa i uradiš tu bolesnu radnju, euforija je ogromna. To je nešto zbog čega mi
radimo te stvari. Nakon toga, kada je radnja gotova, osjetiš na kratko olakšanje, smirenje, sve se nekako stišava, više nema euforije, samo je neka praznina prisutna, ono totalno blanko, ako je radnja štetna po tebe, što često jeste, onda osjetiš i fizičku iscrpljenost, posledice toga što radiš, umor i nekako sve staje, kao neko stanje hibernacije, koje ne traje dugo vremena. Ti kreneš sa ovog vrha euforije da padaš dole, onda polako osjetiš tugu, padaš u depresiju. Depresija je nešto što često prati sve zavisnike. Ja sam imala problem sa depresijom. Kada kažem problem sa depresijom, mislim na depresiju kao bolest, ne mislim na tužno osjećanje i ono kad kolokvijalno kažemo, e baš sam nešto depresivan, znači ne mislim na zaista pravu depresiju. Padaš u tugu zato što znaš da si ponovo posustao, da nisi bio jak, da si uradio nešto što nije dobro za tebe, što si rekao da više nikada nećeš uraditi. Osjetiš se jako, jako loše. Pošto za tebe one obične životne okolnosti bile su nivo sreće kada si bio koliko toliko okej na ovom nivou, sada kada si u depresiji, treba da se desi nešto jako, jako lepo da ti dostigneš taj nivo. Sada taj nivo pada još niže, evo da vidiš ovde. Međutim, ti u stanju depresije, pa teško da možeš da se baviš tim svakodnevnim aktivnostima, tipa da dobiješ dobru ocenu na fakultetu, da imaš neki veliki poslovni uspeh da bi došao uopšte i na taj nivo sreće. Dok ona tvoja zavisnost, nivo sreće je i dalje tu. Isti je, euforija ovde, ti to lako možeš da uradiš. Iz depresije ponovo upadaš u onu anksioznost, nervozu, zato što ti nedostaje to osjećanje sreće koje nam je prirodno svima potrebno, a tebi je teško da ga dostigneš. I šta odlučuješ? Pa ajde samo još jednom, ja ću to da uradim i onda posle više neću, ili uradit ću još par puta pa od sledeće nedelje, ili pa ajde još par puta pa kad posle praznika ću da prestane. I ti ideš ovako, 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 non stop. Problem je što u početku to ide ovako. Tin, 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 to traje nekoliko nedelja možda, nekada i mjeseci. A kako je tebi sve, depresija je sve dublja, svaki put ti sve dublje padaš i sve ti je teže da se vratiš na onaj nivo euforije, ti intenziviraš te bolesne, zavisne radnje. Znači, ako je to trajalo pre nekoliko nedelja, nekoliko mjeseci, sada se to ponavlja sve češće i češće, iz dana u dan, nekoliko puta na dan, koliko god tebi to fizičko telo dozvoljava. Šta znači koliko ti fizičko telo dozvoljava? Pa, alkoholičari prestaju da idu na posao zato što nemaju više vremena za to jer su stalno pijani. Zavisnici od hrane odlažu sve obaveze kako bi mogli da se prejedaju. Više puta dnevno se prejedaš i onda kada više nemaš snage ti samo se prejedeš se, spavaš. Prejedeš se, spavaš, prejedeš se, spavaš i koliko puta to možeš da uradiš u toku jednog dana. To je matrica zavisnosti. Svi psiholozi, psihoterapeuti, psihijatri, lekari, nemojte da mi zamerite na ovome, ovo nije nikakvo, znaš da ja uvek ostavim reference ka istraživanjima i neke naučne podatke. Ovde nauke nema, ja sam klinički hipnoterapeut, ali ovde hipnoterapije nema. Znači ovo je apsolutno nešto što sam ja izmozgala sada na putu do stana za nekih 3-4 minuta. Razmišljala sam o tome i palo mi na pamet da prosto ja sam tako funkcionisala, to je išlo ping-pong, ping-pong. I kako sada poenta jeste kako da se izvučeš iz toga, da li je moguće, moguće je, ali moraš da znaš taj obrazac.
Moraš da znaš tu matricu i moraš da znaš da treba da izađeš iz nje. Znači, moraš da, to je neka tvoja zona komfora, ti moraš da iskočiš iz nje i da budeš spreman da će možda proći i nedelje i meseci pre nego što ti postigneš i ovaj nivo sreće. Ali ti obećavam, on će doći. Da li ćeš ikad osjetiti ovu euforiju? Svakako ćeš izaći iz tog začaranog kruga i samo zadovoljstvo što uspevaš da pobediš sebe i da se izboriš sa svojom zavisnošću je dovoljan i prihvatljiv za mene nivo sreće. Znači, to je kao nešto večna životna ljubav, dok ti zavisnost ostaje kratkotrajna zaljubljenost, gde si ti zaslepljen, gde ne vidiš stvari onakvim kakve jesu i to je nešto što je izuzetno loše po tebe i što na kraju krajeva ugrožava tvoj život, što znam da svi, pa makar imali pokušaje samoubistva i tome slično, što opet jeste vrsta psihičke jeli bolesti, zato što svima nama jeste urođeno da želimo da živimo i imamo instinkt za preživljavanjem. Tako da sa zavisnošću to ne traje dugo, verujem. I svaka zavisnost, ako se ne leči, završi na isti način. Tako da treba da iskočiš iz ovog kruga, a pričat ćemo kako to da uradiš. Ne znam da li ti je ovo bilo korisno, ja sam svakako osjetila potrebu da to podelim. Mislim da može nekome biti korisno. Ako razumeš ovo o čemu pričam, ako si zavisnik, sigurno ćeš razumeti i onda će ti biti korisno, upravo ti si mi sada i fokus. A ljudi koji nemaju problem sa zavisnošću, to je nešto prelepo i uživajte u tome i nemojte da trigirujete sebe. Naprimjer, ako pričamo o hrani, nemojte da idete na neke prerestriktivne režime za kojima nema potrebe, jer tada u mnogome povećavate svoje šanse da postanete zavisnici od hrane. To je to. Piši mi da li ti se sviđa ovo među nama. Ovo je svakako pravljeno za mnogo manji krug ljudi, iako nas i ovako nema puno, ali tu smo, što volim ja da kažem, odabrani. Tako da hvala ti na praćenju. Mi se gledamo i dalje. Zdravo!